Evo ga, ovaj jaki mačak se probudio. Probudio se ovaj moj jaki, jaki mačak. Ali i ovaj šareni ljubomorni, on ide. Evo i njega lopova. I on ide da vidi tu da se igra, da se igra, da se igra. A ovaj žuć je jak. Vidi se, vidi tog lopova dole. Ovog mačka prevaranta, šarenog malog. Zalet, gledaj lopova koji je došao da vidi ovdje šta se dešava, šta će dešava. Šereni i ovaj žuti, jaki. Oni su nemogući. Ali ovaj jak, ovaj mali jak mačak, izuzetno jak mačak. Izuzetno nevaljao mačak, samo ga vidi. Toliko je nevaljao taj mačak, da je ovo nemoguće. Ovo je stvarno nemoguće. Ovo je žućo moj, jaki, jaki, koji mora da se izmasi, da se izmasi, da se izmasi, da se izmasi. Nema ga po dva dana, po tri dana ga nema, onda dođe. A onda dođe kao nikad. To je taj žuća koji luta, koji je tako jaka. Sad ću ga izudarati kao nikad. Toliko je on meni jak. Taj mačak je tako jak da je to bilo nemoguće. To je bilo nemoguće. To je taj žuća, jaki žuća. Igra ovaj šereni, vidite ovog šerenog lopova kako si igra ovaj šereni, vidite šta radi, kako se on uvlači. I vidite ovog lopova ovdje šta radi ovaj lopov. To je ovaj šereni mačak, ovaj nemogući mačak. A ovaj žuti je tu. A ovoga malog ću ja sad da ga uhvatim jakoga, nevjerovatnog mačka. U, kaki tigar, vidi ga. Kaki tigar, mali. Koliko je on jak, ljudi, vidite. Vidite šta je mačak jak. Šta znači mlad, jak mačak, pogledajte koliko je jak. Pogledajte koliko je jak taj mali. Taj najjači mačak, dok ovaj žuti kralj uživa, i derema, kao nikad. Zato što je ovo žuća jak. Jak mačak. On samo derema, on je jak. On je izuzetno jak. To je taj žuća. To je taj žuće, jaki žuće, vidite. Toliko ljudi. Zapratite Dejan Čupa Art i podržite ove strašne tigrove, ove jake tigrove moje. Ovoga strašnoga žuću koji je takav kao nikad. Pozdrav svima od srca. Vidimo se, čujemo se. Zdravo.